Poštovani gledalci, dobar dan. Danas je 17. maj 2017. Ja sam Zoran Stanojević, a vi gledate Tako stoje stvari u kojima saznajemo. Da li lokalni mediji prelaze na internet? Ko je ruski džezer kojeg američka publika poziva na bis? Gošće nam je Dragana Đermanović, internet preduzetnica, upravo proglašena za ženu decenije na ženskom ekonomskom forumu u New Delhi. Zašto su penzionerima potrebni sindikati, to je tema naše fokus grupe. Mnogi lokalni mediji s dugom tradicijom poslednjih godina prestali su da postoje, naročito oni štampani, ali smo zato svedoci pravog buma internet medija i lokalnih sajtova za informisanje, a Pančevo je dobar primer za to. Šta sve od online medija prate Pančevci, pitam Gorana Jovičića koji je tamo. Dobar dan, Zorane. U Panču postoje 4 internet medija i nekoliko lokalnih sajtova. Svi se oni trude da na što brži i efikasniji način informišu svoje sugrađane i da im pruže one osnovne servisne informacije. Međutim, svima im je zajedničko to što nemaju stalne izvore prihoda i nedostaje im neophodna sredstva za rad. Da čujemo šta kažu novinari i urednici ovih medija, na koji način uspevaju da opstanu, a šta kažu Pančevci, da li koriste ovakav vid informisanja. Evo priča. Jedan od najpopularnijih lokalnih internet medija u Pančevu je 013 Info, koji je za godinu dana navikao Pančevce da preko interneta brzo dobijaju servisne informacije iz svog grada. Aleksandar Stojković, jedan od urednika ovog portala, kaže da je kroz redakciju prošlo oko 30 ljudi. Imali su i svoju kancelariju, a sad je ostao sam i radi kod kuće, jer iz gradskog budžeta će dobiti 6 puta manje novca nego prošle godine, što neće pokriti ni osnovne troškove. Koliko ćemo trpeti mi, toliko će da trpe i građani Pančeva. Oni su navikli da dobijaju informaciju od nas. O tome govori to što 17.300 pratilaca na Facebooku imamo. Mesečno nas poseti 70.000 različitih ljudi. Imamo preko 300.000 pregleda mesečno. Znači, ti građani koji su navikli da dolaze do informacija preko nas, neće više moći da dolaze. Dolazit će do značajno manjeg broja informacija. Naravno, mi ćemo se potruditi. Iako će jedan deo nas bukvalno volonterski da radi. Pančevci podržavaju lokalne internet medije jer mogu da im daju brzo osnovne informacije o najvažnijim događanjima u gradu, ali i dalje većina njih se informiše prateći televizijski program. Brži su, jednostavno, jednostavnije nego novine. Uzimati da se ode na sajt i videti nove, najnovije vesti. Pa slabo. Slabo, nemam vremena da gledam, mislim, tako to, da pratim. Većinom sam okrenut prema poslu, što trebam da uradim. Nisam baš toliko ni vičan time, jer to nije bilo moje vreme, a sad me toliko baš ne zanima da se ja se zadržavam oko toga. Da. Vesti u gradu, servis informacije tipa za prevoz, za radno vreme, dispanzera, ne znam, gradske uprave i tako. Najnoviji lokalni sajt koji je pokrenut prošle nedelje je Pančevo City, za koji pišu novinari koji žele da promene grad u kojem žive. Lokalni sajtovi su budućnost u smislu da smo i onako u tom šumu globalnih giga mega informacija sa svih tih globalnih medija toliko zagušeni da prosto često i ne vidimo šta se dešava u susednom kvartu. A što idem prosto te informacije u tom moru drugih informacija promiču. Zato je važno da ponovo pokrenemo te lokalne inicijative, da daj Bože jednom trenutku napravimo mrežu lokalnih sajtova u Vojvodini i u Srbiji, kako bismo napravili jednu novu energiju koja može da na neki način pobuni, da probudi duhove, da pokrene ljude da razmišljaju šta se treba da urade i od kojih njihovih ličnih aktivnosti i akcija zavisi, opet ponavljam, podizanje nivoa kvaliteta života, jer je to ključna stvar To nisu nikakva akademska i visokoparna pitanja, to je prosto stvar naše svakodnevice. Pančevo je sve bogatije različitim medijskim sadržajima, ali kako se brzo pojavljuju, neki još brže i nestaju, jer iako je ove godine u gradskom budžetu Pančeva za finansiranje medijskih projekata izdvojeno oko 37 miliona dinara, većina njih ne dobije dovoljno novca za nesmetani rad.
Vidjet ćemo u narednom periodu da li će na koji način opstati internet mediji i lokalni sajtovi, ali nema sumnje da su neophodni na medijskom nebu jednog grada, jer doprinose boljoj informisanosti građana. Zorane, toliko za sad. Vidimo se ponovo za sat vremena, a tada vas vodimo u Opovo. Gorane, hvala. Goran Jovičić je bio ovo koje javljao se iz Pančeva. Sa mnom je Tina Bilankov, koleginica iz spoljnopolitičke redakcije televizije Beograd. Znači, vidjet ćemo šta se sve zanimljivo dešavalo u svetu, a ima mnoštvo zanimljivih stvari. Mnoštvo zanimljivih stvari. Jeste, posebno iz Amerike. Juče je bio dugo očekivani susret američkog predsjednika Donalda Trumpa i turskog predsjednika Recepa Erdogana, posebno u kontekstu najnovijih tenzija između dve zemlje zbog odluke američke administracije da naoružava kurdske borce u Siriji, koje Turska smatra teroristima i što je izazvalo oštre reakcije Turske. Sudeći prema govoru tela, vidimo Donalda Trumpa koji prvi pruža ruku, znači ne izbegava je kao kod Angele Merkel. Deluje da su tenzije donekle popustile, iako tokom obraćanja medijima ni jedan od dvojice predsjednika nije direktno govorio o tome. Međutim, Trump je rekao da podržava Tursku u potpunosti u njenoj borbi protiv terorista i Islamske države i PKK, takozvane Radničke partije Kurdistana, a Turska upravo zbog povezanosti sirijskih Kurda sa ovom partijom njih smatra teroristima, dok je Erdogan rekao da je potpuno neprihvatljivo sirijske Kurde smatrati partnerom u regionu. Ne može se partnerstvo praviti sa terorističkom organizacijom. Interesantno, prosto se sada razvila čitava škola proučavanja Trumpovog sedenja, stajanja, šta mu znači... Da, rukovanja. Šta mu znači koji potez, mada on voli da priča. Dakle, nije da je ćutljiv pa da ne mogu da protumače, nego vjerojatno gledaju da li je to što je rekao, rekao iskreno. Da. Voli da priča i često je vrlo impulsivan. I da tvituje. Da, i da tvituje. A ta njegova impulsivnost vidimo da je jedan od glavnih momenata u ovim novim aferama koje se, o kojima pišu američki mediji. Samo kad smo kod impulsivnosti, da ne pobegne, imali smo impulsivnost i kod Erdogana. Odnosno, imali smo situaciju o kojoj danas pišu mediji da se njegovo obezbeđenje potuklo pred rezidencijom sa ljudima koji su protestovali. Tako je. Bilo je znači demonstranata koji su protestovali protiv Erdogana i protiv njegove posete u Vašingtonu, ispred turske ambasade u Vašingtonu. I došlo je do incidenta jer su ljudi iz njegovog, da li sad neposrednog obezbeđenja ili jednostavno ljudi zaduženi za bezbednost Erdogana, pokušali od demonstranata da otmu zastavu Radničke partije Kurdistana. Došlo je do opšte tuče i devetoro ljudi je ozbiljno povređeno i završilo u bolnici. Prema tome... Dvoje uhapšeno. Da, da. Znači, taj sukob kurdsko-turski, eto, prenosi se i na Ameriku ovdje. A pretpostavlja se, inače, moram da primetim da će, da je tokom razgovora na neki način Erdogan pokušao da traži protiv uslugu u vidu isporuke Fethullaha Gulena, imama koji ima azil u Americi i koji se krije u Pensilvaniji, a koga Erdogan optužuje da je organizator letošnjeg puča na njega. Protiv njega, da. Sad da se vratimo na impulsivnost Donalda Trumpa, koja je izazvala najnoviji skandal koji prema New York Timesu bi mogao da ga košta možda i mesta u Beloj kući. Znači, impeachment je nešto što se sve više pominje, the I word. Znači, sve više u Americi. Doduše, istini za volju, činjenica je da je reč o medijima koji su vodili žestoku negativnu kampanju protiv Donalda Trumpa i pre njegovog ulaska u Belu kuću. Osim ovog skandala koje je objavio Washington Post, znači danas se javlja i novi koji je objavio New York Times, a to je da je Donald Trump tokom susreta sa direktorom FBI-a, Comeyem, od njega tražio da obustavi istragu protiv Mike'a Flynna, savjetnika za nacionalnu bezbednost, koji je smenjen zbog tih veza sa Rusijom. Mediji se poziva na lične beleške Comeya, koje su rukom ispisane i navodno dvoje ljudi je imalo uvid u te beleške i da je on, Donald Trump, tražio od Comeya, kako je rekao, you should drop it. Ne, baš ću da... I hope you can let it go. Tako je rekao. I hope you can let it go. Nadam se da ćeš moći to da... Da zaboraviš kao šta je bilo, bilo je, da. Sad, naravno, tu se sad javlja... A prethodno su ga optužili da je važne informacije koje su dobili od saveznika onako samo preneo Lavrovu, ruskom ministru spoljnih poslova, što se inače
po tvrdnjama svih, ne radi. Ne radi, tako je. Znači, Washington Post tvrdi da je on tokom susreta prošlonedeljnog sa ministrom spoljnih poslova Sergejem Lavrovim, Lavrovu preneo vrlo, vrlo poverljive informacije, ali to su code word secret informacije. Znači, to su informacije koje su više od top secreta i koje su dobijene od jednog obaveštajnog partnera. Ispostavilo se da je verovatno Mosad u pitanju, da je Izraelska obaveštajna agencija i koje se odnose na islamsku državu. A na neki način Trump je tu prekršio zlatno pravilo špijunaže. Ako jedna država dobije obaveštajnu informaciju od druge države, to ostaje među njima. Znači, ne saopštava se trećoj državi bez izričite saglasnosti države koja je informacija pribavila. Koja je autor informacije, da. E sad, prvobitna informacija iz Bele kuće bila je da uopšte nije došlo ni do kakve podele takvih tajnih informacija, a predlažem da pogledamo šta je odmah rekao novi savjetnik za nacionalnu bezbednost Donalda Trumpa, koji je bio prisutan u toj sobi. Ne postoji ništa što predsednik ozbiljnije shvata od bezbednosti američkih građana. Priča koja se pojavila u medijima potpuno je neistinita. Predsednik Trump i ministar Lavrov razmatrali su mnoge zajedničke pretnje za naše države, uključujući i pretnje za civilnu avijaciju. Ni u jednom trenutku na dnevnom redu nisu bile obaveštajne metode. Predsednik nije otkrivao nikakve vojne operacije koje nisu već poznate javnosti. Dvojica visokih zvaničnika takođe prisutnih na sastanku, među kojima i državni sekretar na isti način svedoče o sastanku. Oficijalna svedočenja treba da imaju veću težinu od anonimnih izvora. Bio sam na licu mesta, to se nije dogodilo. I sve bi možda i ostalo na tome da se umeđu vremenu sam Trump nije oglasio preko Twittera i u toj svojoj informaciji faktički demantovao ono što je rekao njegov savjetnik za nacionalnu bezbednost, zato što je rekao kao predsednik, želeo sam da podelim sa Rusijom, što imam apsolutno pravo da uradim, činjenice u vezi sa terorizmom i bezbednošću avioletova. Tako da je suštinski direktno priznao da je ipak neke informacije odao tom prilikom. A ono što se sve više pominje u medijima, to je proces opoziva, koji bi, znači, taj proces se pokreće u predstavničkom domu Kongresa, zato je potrebna većina u predstavničkom domu, a kasnije se sprovodi istraga za koju je na kraju neophodna dvotrećinska podrška u Senatu. Da. Tri puta do sada je taj proces impeachmenta pokrenut. Nijednom nije uspeo. Richard Nixon je sam podneo ostavku 1974. Clintonu nisu. Znači, većina je spasla i Clintona i Andrewa Johnsona još 1868. godine da budu opozvani kao američki predsednik. Ajmo sada iz Amerike da vidimo šta znamo o novom francuskom premijeru. Novi francuski premijer je Edouard Philippe, znači umereni konzervativac, član republikanske stranke i malo je poznat i francuskoj i svetskoj javnosti. Inače, na ovo mesto dolazi sa mesta gradonačelnika Avra, grada na luke na severozapadu Francuske. Šta je Macron hteo ovim da postigne? Da na neki način transformiše politički pejzaž u Francuskoj. Da ukine one tradicionalne podele na levicu i desnicu koje su bile evidentne i samim rezultatima predsedničkih izbora zato što se u drugi krug nisu plasirali uopšte kandidati do tada vodećih partija socijalista i republikanaca. Znači, on je želeo da izabere čoveka desnice, ali kako sami njegovi partijski saborci kažu, pred Filipom će sada biti težak zadatak, jer ima on i njegova vlada će u suštini morati da podrže sve one Macronove kandidate uoči parlamentarnih izbora koji se održavaju za 4 nedelje i te 4 nedelje će praktično mu proći u tome da podrži kandidate koje sam niti je postavljao, niti sa njima deli političko i ideološko ubeđenje zato što su uglavnom levičarski kandidati i pomalo je šizofrena ta njegova uloga. Međutim, možda mu to i neće toliko teško pasti zato što on i potiče iz redova socijalista kao mlad političar. Pretrčao je među republikance i sa Macronom deli mnoge zajedničke, mnoge sličnosti. Obojica potiču iz provincije, školovali su se na elitnim školama i obojica su mladi ušli u politiku. Da, kažu da je pisac krimi romana i da 3 puta nedeljno trenira boks. Eto, verujem da će mu ti trenizi možda pomoći da se obračuna sa svojim protivnicima. Još jedan mladi, još uvek mladi političar došao na čelo stranke. Sebastian Kurz je preuzeo narodnu stranku u Austriji. Da, tokom vikenda i to tako što je diktirao bukvalno sopstvene uslove. Mladi Kurz, vidimo ga ovde dok je još kao
podmladak stranke delio propagandni materijal. Nedavno. Ima, da, 30-godišnjak. On je preuzeo Narodnu stranku praktično je rasformiravši. On je u suštini postavio određene uslove koji su na kraju prihvaćeni. Tražio je pre svega da se raspišu vanredni parlamentarni izbori i tražio je da na tim izborima stranka izađe pod njegovim imenom kao lista Sebastijana Kurca, Nova narodna stranka. Znači da praktično je zabašureno čak i ime stranke. I vidjet ćemo kako će to da mu prođe. Evo sad samo za kraj jedna zanimljivost za one koji volete to važi. Znači, novost stiže iz Los Angelesa, to je zvučna tetovaža. Tetovaža znači ljubitelji tetovaže, među koje naravno ne spadam, sada mogu da se istetoviraju tako što će i moći da čuju svoju tetovažu, odnosno jedan tattoo majstor iz Los Angelesa je osmislio način da istetovira zvučne talase na koži svojih mušterija, koji posle uz pomoć specijalne telefonske aplikacije, ako se približe toj tetovaži, mogu da zasviraju. Tako da je on, recimo, istetovirao glas svoje žene koja mu kaže volim te ili glas svoje ćerke koja plače i u svakom slučaju znači, neko može i zvuk drage osobe da reprodukuje i sačuva na taj način. Da. Vrlo zanimljivo. Tina, hvala ti. Tina Bilankov je bila ovde iz spoljnopolitičke redakcije Televizije Beograd. Mi nastavljamo sa pričom o muzici. O jednom ruskom muzičaru koji možda nije neobično kada dobije ovaciju u Americi. Obično se to dešava kad neko svira klasičnu muziku ili kad svira rusku tradicionalnu muziku, ali kada ste ruski muzičar koga zovu na bis, a svirate u Americi džez, onda mora da ste nešto posebno. Oleg Kirev je jedan od najpoznatijih ruskih džez muzičara i ovih dana je gost Beograda. On svira etno džez, a šta to u njegovom slučaju znači objasnio je Jeleni Petrović. Tatarsko pevanje omiljeni je deo repertoara poznatog moskovskog džezera Olega Kireva. A otkrio nam je i da ume da svira u četiri ruke. Ali ono najvažnije kako zvuči njegov saksofon želeo je da ostane tajna. Jedan od najcenjenijih ruskih saksofonista specijalno iznenađenje priprema beogradskoj publici. Rusija je specifična po tome da ima mnogo etničkih grupa koje ne samo da žive u jednoj zemlji, nego su i podeljene po administrativnim jedinicama. Svaka od tih jedinica ima svoje posebnosti, folklor i svoju narodnu ritmiku. Dobar muzičar mora da poznaje standarde američkog džeza, ali ruski džez je poznat i unikatan upravo po tome što spaja više različitih elemenata koji su karakteristični samo za naše područje. Kirev svira više od tri decenije. Prvi album izdao je još u vreme Sovjetskog saveza. Tada je odlučio da ruski džez učini drugačijim, pa je počeo da kombinuje etno i džez motive. Moja rodina Baškirija. Ja sam odrastao u toj sredini, u Tatarsko-Baškirskoj, gde su lokalni motivi veoma izraženi. Uživao sam u detinjstvu u lokalnoj muzici. Školovao sam se u Moskvi, putovao sam dosta i živeo u inostranstvu, ali sam rođen u Baškiriji. Odlučio sam da sve te zvuke mog detinjstva predstavim svetu i smestim ih u moju džez muziku. U Rusiji ga nazivaju pionirom džeza, a u Americi revolucionarnim muzičarem sa Urala. Postoje za Baškiriju i karakteristični instrumenti, na primer kuraj, kubis, koji prave zvuk dodirom zubima. Ova muzika izaziva specifično raspoloženje i moja je mašta da napravim spoj džeza i sa tradicionalnim srpskim instrumentima. Prvi eksperiment izvršimo već večeras, kada ćemo nastupiti na sceni sa Vasilom Hadžimanovim i još nekoliko tradicionalnih muzičara. I njegovi zemljaci iz Baškirije iznenade se kada čuju kako ih predstavlja u svetu. Pre dve godine svirali smo u Njujorku, u Symphony Space-u i bile su neverovatne reakcije američke publike. Amerikanci su baš navikli na svoju vrstu džeza, ali su nas, uprkos tome, 3-4 puta pozivali na bis. Zamislite, oni žele da čuju ponovo baškirski džez. Da ruski džez zazvuči, zaslužan je i Olegov verni pratilac, pijanista Jevgenij.
Ja sa njim uglavnom sviram njegovu autorsku muziku, bilo tu obliku kvarteta ili kvinteta, ali se priključujem i kada sviramo etno džez, koji ne zahteva običnu svirku, već interakciju sa etnomuzičarima na sceni, koja se odvija ovde i sada. Reagovanje u trenutku je mnogo brže nego u klasičnom džezu i ima više iznenađenja. A ukoliko večeras propustite čas etno-džeza na Kolarcu, ruski saksofonista obećava da srpska publika na naredni nastup neće dugo čekati. Dobro je kada je narodna tradicija zapisana u knjigama, ali je đacima mnogo zanimljivije kada o njoj uče na praktičan način praveći makete sela i gradova. Kako izgledaju časovi u osnovnoj školi mladosti i kako iz teorije nastaje dobra praksa, pogledajmo u priči Ane Šuvalije Pešić. Svaki kamen su pažljivo birali, svaku ciglu i crep sami napravili, precizno merili prozor i vrata za svaku kuću. Zavese su vezle devojčice, brinule o svakom detalju. Pa, pravili smo jedno 3 meseca, a napravili smo 4 sela i 2 kuće. Što mi je bilo najzanimljivije? Pa, na primjer, testerisanje, radenje sa pištoljem i tako. Naučili smo da vezemo, da testerišemo i da sklapamo razne kuće. Sve smo zajedno radili. Najzanimljivije mi je bilo dok smo pravili kuću od kamena, zato što smo tu radili sa pištoljem, lepili kamenčiće i bilo je super. Osnovci su deo izložbe napravili na časovima, ali mnogo je posla bilo i posle nastave. Kažu, nije lako biti neimar. Donosi kamenje, odnosi, sakupljaj kamenje, lepi za zidove, pravi zidove. Bilo nam je teško dok smo pravili brvnaru kuću i ta kuća nam je bila teška i primorsko mesto. Ništa nije bilo toliko teško, ali možda planinsko selo. Iako su se detalji izložbe skrivali od roditelja, oni su je rado posetili. Ali specijalni gosti na čije adrese su stigle pozivnice bile su bake i deke. Želja je bila đaka i učiteljice da njih posebno obraduju. Ja sam fasciniran idejom, autentičnošću i načinom prikazivanja svih motiva na ovom stolu. Primorsko mesto je suštinski urađeno upravo onako kako ga ja nosim iz djetinjstva. Okolo su kuće, u sredini je trg. Taj trg se kod nas zove pjaca, gdje se odvija kompletan život jednog primorskog mesta. Kao ideja je divno, ogroman trud su dali. Lekcije iz obavezne nastave o narodnoj tradiciji dobile su više prostora, ali i mališani su naučili više. Oni da bi nešto zavoleli, moraju aktivno da učestvuju, da rade, da sarađuju. Oni su jako zadovoljni, umorni, ali su jako zadovoljni, ponosni i mnogo su se bolje, sami kažu, upoznali dok su radili, nego da smo otvorili sveske, lepili sličice i razgovarali. Imali su svo vreme veliku količinu nestrpljenja. Nikad nisu mogli da dočekaju to sledeće. I poslednja stvar koju smo radili su bili detalji, zaprežna kola u Panonskom selu, u Mostići, u Moravskom selu. E, taj deo im je bio najzanimljiviji, tu su uživali. Pošto je kraj školske godine, knjige i sveske narednih dana imaće prioritet nad lepkom, kamenčićima i tkaninom. Čim im se zaključe ocene, vraćaju se preslikavanju narodnih običaja na podlozi od vune. Zamislite da ne smete da jedete hleb ili bilo šta od pšenice, ječma ili raži. To oboljenje zove se celijakija, svojevrsna je alergija na gluten. Kako se hrane osobe s tom bolešću, objasnit će nam Ivana Božević. Celijakija je doživotna podmukla bolest sa mnogo dvosmislenih simptoma. Zbog toga su i dijagnoze često pogrešne. Od nje pate ljudi čiji organizam ne podnosi gluten. U svetu oko 1% populacije boluje od celijakije. Celijakija predstavlja jedno autoimuno oboljenje koje se trajno manifestuje nepodnošenjem glutena. Gluten vam je protein koji se nalazi u pšenici, raži i ječmu i predstavlja spoljašnji faktor koji utiče na prvu manifestaciju celijakije. Procenjuje se da u Srbiji celijakiju ima između 35 i 70 hiljada ljudi. Među njima je i sin Jasne Marić. Prvi simptomi javili su se kada je imao svega 4 godine.
Imao je dosta loše stolice, imao je promene na koži, svrab, ispod vrata je imao dosta, onako, da kažem, češao se. Od tog trenutka menja se način pripreme hrane za celu porodicu Marić. Cela kuhinja morala biti oribana. Odvojili smo jedan poseban deo u kuhinskim elementima gde smo držali samo hranu bez glutena. Hleb mesimo sinu posebno. Mi jedemo glutenski hleb koji je odvojen od njegovog hleba jer, kaže, ne sme doći do kontaminacije. Uglavnom više povrća, voća. Obolelima od celijakije stručnjaci savjetuju da budu posebno oprezni prilikom kupovine namirnica. Veliki sistemi imaju rigorozne kontrole standarda i kada kupujete u velikom sistemu možete da budete sigurni da se ti proizvodi kontrolišu više nivoa. Ti proizvodi moraju da budu zatvoreni. Znači ne možete da kupujete bezglutenski proizvod, na primjer u zdravim hranama koje su, da kažemo što je kod nas jako popularno, rinfuzno pakovanje. To je apsolutno nedopustivo jer gluten može da, da se i u tragovima pojavi i napravi problem kod osoba koje imaju intoleranciju ili celijakiju. Glutena ima u skoro svim industrijskim proizvodima, čak i tamo gde ga ne očekujete, u lekovima, kozmetičkim proizvodima, raznim pićima, čokoladi. Savjetujem pre svega da kupci čitaju deklaracije, jer nije dovoljno. Do sada se koristio pirinač kao jedna od vodećih sirovina u bezglutenskoj ishrani i razne vrste modifikovanih skrobova. Do danas su ta brašna, da kažemo, aktuelna. Međutim, pojavili su mnogo zdraviji izbori gde se sadrže brašna od prosa, helde. To su žitarice koje vam daju više vlakana i prosto održavaju organizam u normalnom funkcionisanju i kod osoba koje imaju celijakiju. Znači, nije dovoljan aspekt samo da isključite gluten, jer to može da bude upravo i zamka, nego je neophodno da vodite računa da to i dalje bude izbalansirana ishrana. Celijakija se javlja i kod dece i kod odraslih. Podjednako obolevaju oba pola. Ako se pacijenti ne pridržavaju posebnog režima ishrane, dolazi do oštećenja sluznice tankog creva, a potom i do komplikacija. Naša današnja gošća je žena decenije u oblasti društvenih mreža i preduzetništva. Dobila je to priznanje pre nekoliko dana na Svetskom ženskom ekonomskom forumu u New Delhiju, odnosno ženskom Davosu, kako se još popularno zove. I kao preduzetnica i kao poznavalac interneta, ona je zaista odskače. Evo zašto. Sa 6 godina zaradila je za prvu lutku, a 30 godina kasnije dobila je i nagradu Cvet uspeha za ženu zmaja. Dragana Đermanović je vlasnica konsultantske firme, predavač iz oblasti poslovne primene interneta i blogerka. Rođena je 1981. godine. Studirala je lingvistiku na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Magistrirala na Fakultetu tehničkih nauka. Radila je kao radijska i televizijska voditeljka i portparolka banke, da bi potom osnovala agenciju i u fokus poslovanja stavila internet i društvene mreže. Našla se i na listi top 100 preduzetnica Evrope. Počasna je članica mnogobrojnih evropskih žirija kao i ambasadorka Web IT Saveta internet praktičara jugoistočne Evrope. Autorka je mnogih internet projekata i strategija. Njen moto je da u životu možemo onoliko koliko želimo. Udata je i majka je Jovane i Nikoline. Dragana Đermanović, naša gošća, ili bolje rečeno Gaga Đermanović, jedna reč. Tako, hvala. Tako treba da se napiše. Kada bi imala jednu reč da opišeš sebe, da li bi to bila blogerka, preduzetnica ili šta? Mislim da je to đak ili učenica sa vrlo snažnom željom za istraživanjem i propitivanjem veoma radoznala. Ali đak, definitivno jedna reč. Znači štreber. Pa, hvala na korekciji, upravo tako. Čitav život sam bila takva što prvenstveno govori o tome kako pristupam izazovima, a to je temeljno, analizirajući stvari, učeći svojih grešaka i iskustva drugih ljudi. Ali nemaš strah da to što si naučila odmah preneseš i nekom sledećem? Imam želju i imam jaku potrebu, zato što u toj razmeni sama postajem bogatija, ali mnogo više pitam i slušam nego što pričam, bar se tako trudim jer zaista imaš toliko toga da naučim. Znači, ne bi rekla da si najpametnija u društvu? Svakako ne. Mislim, u oblasti kojom se bavim trudim se da držim neki korak sa svetskim trendovima, ali znate šta, toliko ima stvari koje treba da naučim i to ne samo iz svoje oblasti, da se zaista nadam da će mi život biti dovoljan, jer je to divan izazov. A
kad te proglase za ženu decenije na ovom skupu u New Delhiju, koji je veliki skup, baš posvećen ženama, nisu samo preduzetnice, ženama uopšte, kakav osjećaj ti to probudi? Bilo je fascinantno. Prvenstveno zato što su u publici i nominovane bile koleginice iz svih krajeva sveta, iz preko 100 zemalja, iz različitih oblasti, vaše oblasti, medijski New York Timesa, Mastercard i tako dalje. Jedna ozbiljna konkurencija, puno zanimljivih žena i muškaraca. I kad sam čula svoje ime i našu zemlju koja se sa tolikim poštovanjem na takvom skupu izgovara, bila sam dirnuta. Ja ništa što sam radila nisam rada bi dobila javno priznanje, ali ono je bitno zato što šalje poruku i meni da to neko vidi, a to je stvarno uvek važno, ali i drugima da će njihov trud i rad da se vidi bez obzira odakle dolazi. Kad smo kod tog truda i rada, otkud ti uopšte u online svetu? Imala si jednu potpuno drugačiju karijeru koja bi verovatno negde imala dodirne tačke, ali nikako ne bi bila isključivo online. Pa, mislim, pitanje je sjajno, zato što u principu ja se ne bavim internetom i tehnologijom, ja se bavim ljudima. I od uvek sam se bavila ljudima, strašno volim ljude, trudim se da ih razumem i istražujem različite aspekte ljudskog ponašanja, potrebe, empatije, interakcije. I pre 10 godina, kada sam na jednoj konferenciji čula kako se munjevitom brzinom razvija to vreme Facebook, koji u našoj zemlji imao 80.000 tričeva i korisnika, i kad sam razumela šta to zapravo znači, jer kada god smo u istoriji menjali način na koji komuniciramo, menjalo se društvo. Mi tu ne pričamo o promeni komuniciranja među ljudima, već o promeni društva koje utiče i na sport, i na umetnost, i na biznis. Jednostavno mi je bilo jasno da način na koji sam do tad radila svoj posao, komuniciranje, marketing, neće biti isti. I da je digital ili online ono što je budućnost. E sad ja o tehnologiji nisam znala mnogo. Ja sad o tome učim jer mi je potrebno da razumem. Ali ono što je najvažnije u vezi sa internetom je razumevanje ljudi i njihovih potreba. To je jedina stvar koju i kompanije treba da nauči, i političari, a i mi koji im u tom poslu pomažemo da se bolje povežu baš sa onima zbog kojih na kraju i postoje. Ali u tom trenutku si imala dobar, stabilan posao koji bi svako poželeo. Svako. Ajde da kažemo, skoro svako. I ti odlučuješ da to više nije to i da treba da ideš, da skočiš u rupu. Baš je tako bilo. Mislim, to je bila 2008-2009. Imala sam fantastičnu platu, kancelariju u centru grada, službenog vozača, ogroman budžet, ja mlada, 27-28 godina. Međutim, jednostavno u životu osetite taj moment u kojem je to što radite došlo do nekog maksimuma. I možete kažete to je u redu. I ukoliko ste zadovoljni, onda ste uspeli. To je zaista, zaista legitimno. Ali ja sam osjećala da mogu još mnogo, mnogo više. I mislim da u tom trenutku sam odlučila da krenem, da se bavim preduzetništvom, da pomeram granice. Neko to možda ne odluči. Ne zato što nije ambiciozan, već zato što je zadovoljan. Ja tako veliku odluku... Dobro, ima onih koji nisu zadovoljni pa nemaju hrabrosti. Ima i onih koji nemaju ambicije, imaju potencijala. Ono što ja treba da radim je da razumem sve njih i njihove potrebe, ali pre svega sebe i svoje potrebe. Međutim, to je bila velika odluka jer sam imala dve malene ćerkice u tom momentu i suprugo posao nije išao sjajno. I kao i mnoge i najveće i najlepše odluke u našem životu, i to smo doneli zajedno, idemo u preduzetničke vode. Ja sećam Nikole koji mi je rekao, e sad kad kreneš, kad prvi put osetiš kako izgleda biti preduzetnica, nikad više nećeš otići korak nazad. I fantastičan je osjećaj. Ti neko rekao, nisi normalan. Da, mnogi. I to je najčešća reakcija i to skoro sigurno znači da ste na dobrom putu. Dobro, ne mora sad da ne ohrabrimo ljude ako im kažemo da nešto što deluje totalno suludo, nekad uspe, nekad ne uspe. Da. Upoznala sam sjajnog čoveka koji se bavi inovacionim ekosistemima, kreiranjem inovacionog sistema u različitim zemljama ili kompanijama. I on je mi jednom prilikom rekao, hej Gaga, taj način na koji ti doživljavaš život, to, nisi išla si u školu, preskakala razred, to su sve karakteristike preduzetnika. Ima i neka sjajna knjiga, Enciklopedija loših đaka. Mogu je gledalci sigurno pronaći. Ona baš piše o tome da ako imate to neko zrno, da niste konformista, da ne prihvatate stvari takve kako ih propitujete, vrlo verovatno imate ozbiljan potencijal da se bavite preduzetništvom. Kaže se da u društvu nema više od 7%, 8, ne znam, onih koji su u stanju da zaista budu preduzetnici. Sad nama se stalno govori da svi treba da budemo preduzetnici. Da li to mora da postoji kao talenat, recimo, kao za matematiku ili kao za pevanje?
ili čovjek može da se nauči da bude preduzetnik? Pa ja ne znam da li, mislim, drago mi je ako je vaš utisak da nam se stalno govori budemo preduzetnici, ja to vrlo retko čujem na našim prostorima, a mislim da tu poruku treba poslati ne u smislu da svako treba se bavi privatnim biznisom, nego da ima preduzetnički duh. To je velika razlika. Preduzetnički duh je, po mom mišljenju, stav i želja da uradite nešto više, nešto bolje, čak i ako to nužno neko ne traži od vas. Možete raditi u javnom servisu, možete raditi u gradskom preduzeću ili u svojoj kompaniji. Mislim da treba i nekog potencijala, talenta, dara, kako god. Međutim, uvek je tajna u radu. Ukoliko ste zaista spremni da učite i da radite, ali ono stvarno odlučno i beskompromisno neko duže vreme, jer uspeh ne dolazi preko noći, možete biti uspešni pogotovo u svemu čime biste se bavili. I na kraju postoje brojne istraživanja koje to potvrđuju. Jednom prilikom sam vam rekla da ja za sebe ne smatram da sam vanserijska ni u kom specijalnom smislu. Moja razlika u odnosu na ljude koje poznajem, koleginice i kolege, je što sam strašno uporna. I kada odlučim da nešto uradim, spremna sam da se žrtvujem i da guram koliko je god potrebno da rezultati dođu. I to je ona fantastična metafora sa basnom o kornjači i zecu. Super je zec brz, ali kornjača je uporna i ona pobeđuje. Mislim da na taj način i mnogi i koji nemaju vanserijski potencijal mogu da urade vanserijske stvari da se osjećaju baš zadovoljno. Šta onda može da uradi tek uporni zec? Ja bih rekla zaista neverovatne stvari i čini mi se da u našoj zemlji ima baš puno takvog sveta. Na sreću, dosta sam putovala, upoznala puno kolega u raznim zemljama. Nama ne fali ni kreativnosti, ni inteligencije, ni talenta, možda malo više volje i empatije i sinergije u društvu prema onima koji pokušavaju i koji se trude. Sve ostalo imamo. Samo pouzdanja? Mislim da ga imamo, ne kanališemo ga uvek na najbolji način. Mislim da postoji ta neka blaga zadrška, eto dolazimo iz Srbije. Moj primjer je fantastičan. Ja sam rođena u Odžacima, jednom malom gradiću u Vojvodini. Imala sam bankarsku karijeru u Novom Sadu. Stvari koje sam napravila na svetskom nivou iz naše male Srbije, i ima takvih primjera mnogo, ja zaista nisam jedina, govore da zapravo naše samopouzdanje treba da bude veliko. Jer ono je garancija našeg potencijala, ne onog što smo mi u ovom trenutku, u ovoj zemlji ili u našem poslu. I ako to ljudi shvate, moći će da urade zaista onoliko koliko hoće. Ako budu hteli mnogo, mnogo će i moći. Što znači da treba prvo da žele. To bi bio... Nesumnjivo. A onda treba da ulažu u to puno rada. Možda nulta tačka je da dobro razumeju sebe. Jer stvari koje motivišu vas i mene mogu biti različite. Ja znam ljude koje jednostavno inspiriše da ustanu, pogledaju nebu i povežu se sa prirodom. I to razumem. Ljude koji žele da promene svet. Vas koji želite da promovišete prave vrednosti, koristite sve svoje kapacitete za to. E ono što vas pokreće, ne ono s čime ležete da spavate, nego ono čime se budite u mislima. Znači, ne model koji mi nameću. Recimo, i koji mi kad mi kažu uspeh se meri ovim, ovim i ovim. Šta je za vas uspeh? Uvek je bitno kako se osjećate. Da li to što radite vas ispunjava? Ako je tako, ne treba niko ništa da vam kaže. Samo treba da sledite taj put i ponekada napravite odluku oko koje nećete dobiti odobravanje. To samo znači da ste na dobrom putu. Jedan bitan segment tog posla je blogovanje. Dakle, jedna od prvih stvari koju su radila si počela da pišeš svoj blog. Tako. A onda si shvatila da ti to nije dovoljno, nego bi htjela da budeš domaćica svim blogerima u regionu. Kako je to? Prvo mi reci za otkud odluka da pišeš svoj blog. Dragan Varagić, naravno, otac naše blogosfere, slobodno mogu da kažem, me je inspirisao i to tako seo je iznad mene i rekao ti otvori i piši, sad to sve što si mi rekla o svojoj fascinaciji napiši na svom blogu. Ja sam pisala onome što osjećam i što znam u vezi sa komunikacijskom i online industrijom, a onda je to bilo očigledno interesantno, pa su me kolege zvale na konferencije, prvenstveno u Bosni, a potom i šire u regionu, da pričam o tome što pišem. E onda kad su me neki ljudi čuli, zvali su me da probam da radim to što pričam, odnosno pišem, i blog mi je doneo mnogo toga. Ja duboko verujem da mi je posredno blog doneo sve ovo što imam danas, i vidljivost, i prepoznatljivost, iskustvo i kontakte, ali ja sam pristupila tome kao i svemu u životu, kao što ste rekli, štreberski. Ali blog mora da ima, znači mora da ima neku temu, mora da bude zanimljiv, mora da bude dobro napisan. Dakle, nije dovoljno samo da neko sedne i da čuka šta mu padne na pamet. Znači, tu mora da postoji neki format i neki smisao. Da bome, znate kako, često me pitaju, ja bih želela da blogujem i da budem dobar u tome, o čemu da pišem, koja je, mislim, odgovor je vrlo jednostavno, bar za tu inicijalnu priču. Dve su stvari kojima možete da pričate da osvojite veliku vidljivost. Prva je da ste stvarno dobri u nečemu i da o tome pišete. I druga je da svi vole da pročitaju kvalitetne tekstove. Druga je da ste ludo zabavni.
I ukoliko ste jedno od ta dva, vrlo brzo možete postići veliku vidljivost putem bloga. Treća, to je zapravo većinu, i to je na kraju bio i moj put, opcija, je da niste jako dobri u nečemu što radite na početku, ali da učite i da taj put učenja i saznavanja delite u realnom vremenu putem bloga sa drugima, jer zaista mnogi ljudi u tom trenutku, kao i vi, nešto pokušavaju da nauče. Razlika između vas i njih je što ćete im ponuditi svoj put znanja i učenja i tako postići. To znači da gotovo svako može na taj način da postigne da ima vidljiv blog, pošto je to kriterijum nekog uspeha na blogu. Kad ste to spomenuli, zapravo i kvalitet pisanja, da ne kažem pismenost, rečnik i neka opšta kultura, sigurno bi bili značajan element kvaliteta bloga. I istraživanje je i potvrdilo blogova da je... To istraživanje od pre dve godine postoje. Tako je, prošle godine smo ga objavili. Potvrdilo je da je upravo 8 od 10 blogera imaju visoku ili višu školu, što znači da su obrazovani, jer ipak za pisanje potreban i taj talent. Ali zato imamo YouTube, imamo vlogove. Hoću reći da i ljudi koji možda i nisu talentovani za pisanje, ali jesu za neki javni nastup, mogu da iskažu svoje mišljenje koje je ili ekspertsko, ili je jako zabavno i na taj način dođu do zaista široke publike. Pravopis se može naučiti, kao što se javni nastup može izbrusiti. Dakle, ne mora čovjek da odustane ako u početku nije dobar u tome. Na kraju je super i da uči kroz pisanje i da koriguje sebe. Samo mi je bitno da ljudi shvate da ne moraju biti savršeni. Da je put do dostizanja nekog cilja dovoljno vredna i kvalitetna tema da je podelite sa drugima. Ali mnogi požele pomisle da li i kako ja od ovog bloga i od ove vidljivosti, ako je postignem, mogu li ja od toga ipak da živim? Kako se to postiže? Svega 13%, bliže 10% u stvari, ako gledamo samo Srbiju, blogera inicijalno počinje da bloguje da bi zaradilo od bloga. Ako vam je to inicijalni cilj, moguće je da nemate ispravan motiv. Nužno dolazi prilika za zaradu, posredno ili neposredno. U mom slučaju je bilo posredno, ali znam brojne blogove koji neposredno pisanja tekstova zarađuju više stotine evra mesečno. Ali treba da pišete sa ljubavlju. I naši blogeri zaista i pišu... Znači da radim ono što bih radio i džabe. Tako je. Jer to se oseti, ja kažem za blog, da je on naše malo domaćinstvo na internetu. Kad dođete na nečiji blog, treba da osetite kako taj čovek razmišlja, kakva je on osoba, da vam otvori svoj život. To ne možete da radite ako to pišete samo radi zarade, zato postoje komercijalni blogovi, korporativni blogovi. Gde vas neko angažuje. Tako je. Nije... Lični blog je vaša lična priča. Ne kažem da od njega ne izradit ćete, i to je pokazala i statistika, ali morate raditi kako, u kom smislu? Znači, neko ko vidi moj blog i dopadne mu se kako pišem, dođe i kaže ja bih da stavim neku reklamu ili šta, kako uopšte bloger zarađuje? Može biti reklama, to je komplikovaniji posao, može biti saradnja sa blogerima u smislu promocije proizvoda i usluga, aktivnosti neke kompanije, turistički blogovi, turističke destinacije, food blogeri. I dakle, toga ima u Srbiji u dovoljnoj meri ljudi koji žive od svog pisanja na internetu? Svaki četvrti bloger u Srbiji dobio priliku da zaradi od kompanije pišući na svom blogu. To je iznos do 100 evra po postu, to moram da kažem. Ali sa vremenom to postaje veće. Ko se trudi i napiše 10% mesečno, može da živi fenomenalno. E sad, rekli si, blog je kao neko malo domaćinstvo. Tako. Iz nekog razloga ti si odlučila da budeš, kako se kaže, vlasnica ili domaćica. Domaćica znači. 400.000 takvih domaćinstva. Tako je. Šta to znači? Otkud to? Pre svega kroz rad u našem startupu sam videla koliko su, to je, mislim, bila moja hipoteza kao profesionalca, su blogovi i blogeri najkvalitetnija web mesta. Ne nužno zbog toga što se tu piše malo duže nego na Twitteru ili Facebooku, već ljudi koji vode blogove bolje ili kvalitetnije komuniciraju. I onda si kupila blog platformu koja je postojala? 3 komada. U Srbiji, Hrvatskoj i Bosni, jer sam želala da ih objedinim i ponudim im mogućnosti da bloguju slobodnije, češće, povezanije nego do tad. Znači, nije ti bila dovoljna ona rupa prva u kojoj si skočila, nego si odlučila tu rupu da bude još veća i dublja. I to u godini u kojoj sam pokrenula startup koju smo mi sami finansirali, i kad sam prvi neki novac na nekoj gomilici skupila, otišao je u akviziciju blog platforme. Ali stvarno mislim da je to dobra stvar, jer nam blogovi zaista trebaju. Kako funkcioniše ta platforma sada? Jesi li zadovoljna? U ovom momentu se razvija neka njena nova verzija. Šta sam prvo kao prava domaćica i krenula da radim, da je uredim, da je sredim, da je utegnem, sklonili smo reklame, hoćemo da ponudimo ljudima zaista platformu vrednu njihove pažnje. Kod tebe nije bilo ono daj prvo da napravim karijeru pa ću onda da formiram porodicu, ima vremena prvo da završim određene stvari, nekako je to išlo paralelno. Jeste. Kako je to moguće? To je jedno pitanje koje mnogi ljudi zakoči ili u jednom ili u drugom.
Mislim, zaista je teško. I ja sad kad razmišljam, a nije da ne razmišljam o tome da bih imala čak još jedno dete, uvek ima razloga zašto se odlučiti za karijeru, staviti privatni život sa strane, ali ja sam od uvek želela porodicu. Ja strašno verujem u porodicu, porodične vrednosti. Imala sam sreće da vrlo rano upoznam ljubav svog života, bez ikakve sumnje, osobu s kojom želim da provedem život i zašto bih čekala. I sa 21 godinom, tad sam bila tek druga godina fakulteta, sam rodila svoju Nikolinu i naravno to je tek bio šok. Sad, znači, moj otac, Crnogorac, profesor, udeješ se, a šta fakulteta, rodit ćeš dete. Međutim, neke stvari zaista znate i samo zapitajte sebe i poslušajte sebe da li je ta odluka ispravna. Ja sada imam ćerku koja se sprema za srednju školu. Nas dve razgovaramo, dobila sam još jednu, odnosno dve najbolje prijateljice u životu. Nije bilo lako. Kad su moje drugarice za vreme studija spavale, izlazile, ja sam se budila i šetala bebu. Ali sada ja imam još toliko ispred sebe i pritom imam dvoje dece i porodicu koja je skladna. Samo je stvar u tome šta želite. Ja sam želela da svi aspekti mog života budu uređeni, da malo više radim kad sam mlađa, imam više energije, a znam da ću uživati još više u godinama koje dolaze. Ali kako se to sve strpa u 24 sata? Pa, u principu, kad deca odu u školi i obaveze, sva naša deca imaju baš dosta obaveza preko dana. Mislim, mi se raziđemo negde oko 7, mi skupljamo se negde oko 5. Od 7 do 5 to je 12 sati vremena za rad. Za rad, za učenje, za čitanje, sve je to rad. Onda provedemo popodne zajedno u parku, u šetnju, kod kuće, igrajući društvene igre, mi smo prilično šašava porodica. Znači ima vremena za to da se bavite jedni drugim? Od onog momenta kad dođu u kući, mi smo svi zajedno kao porodice. Kad svi legnu da spavaju 9, pola 10, ja imam još 3, 4, 5 sati da pola čitam. Pola 11, pola 12, to nema. Da, vidite, to je mislim, meni je dovoljno 5, 6 sati. Nama zaista ne treba više vremena za san. I dođemo do toga da svako ima na raspolaganju 12, 13, 15 sati da radi ono što voli. Na poslu ili da se usavršava sa strane. To znači da je moguće stići dobro na uštrb sna malo, ako je to... Pa, moguće jeste, ali mislim, koliko nam sna treba? To je opet pitanje. Ja mislim da nam ne treba toliko koliko pričam. Ako bi neki, ovo mi je poslednje pitanje, ako bi neki ransomware virus večeras onesposobio internet i mobilnu telefoniju na neodređeno vreme, ne znamo koliko će to da treba, možda bude par meseci, šta bi radila? Uživala bi sa svojom porodicom, vrlo vratno čitala knjigu. Imam toliko stvari koje volim da radim mimo interneta i mislim da je to zaista lepota. Treba koristiti mogućnosti koje imamo, ali ne treba zaboraviti šta su sve mogućnosti koje imamo. To nije samo internet, to nije samo odnos sa prijateljima ili samo posao. Treba da shvatimo... Ali od čega bi živela? Ako ti ceo posao sad bazira na internet, koju bi odluku donela? Nisam spomenula kako odličan vinograd uzgajamo suprug i ja. I pritom smo odlični u proizvodnji to, ajvara, sokova, zove i ostalo. Ne reklamiram sad, da, ali ja sam se nadao da... Znači, čovjek bi morao da donese neku odluku u tom trenutku. Morao bi da je donese. Ja pretpostavljam da bi inspiraciju crpeo iz drugih aktivnosti koje radi u životu, a da nisu samo ono čime se bavi trenutno. Suština pitanja mi je bila koliko vremena je potrebno za tu preorijentaciju. Ako saznam sada da to što sam do danas radio više nikad neću moći da radim. Zavisi od osobe. U mom slučaju konkretno meni je trebalo godinu i po dana da sednem na talas tehnologije i da razumem šta se događa na internetu i društvenim mrežama. Dragana, hvala. Gaga Đermanović bila je gošća emisije Tako stoje stvari danas i nadam se da je to što smo čuli bilo inspirativno za sve nas koji smo možda malo sporiji nego što je Gaga. Verovali ili ne, trenutno živimo s tehnološkim inovacijama o kojima smo do pre svega nekoliko godina mogli samo da maštamo. Po običaju u e-stvarima se upoznajemo sa najaktuelnijim gadžetima. Ovaj koji ćete sada videti je na granici naučne fantastike. Sve češće se govori o budućnosti pametnih telefona, u kom obliku će se proizvoditi, na koji način će se koristiti, koja će njegova svrha biti u svakodnevnom životu. Stručnjaci tvrde da je prostora za inovacije mnogo više kada su softver i performanse u pitanju, nego što je to slučaj sa hardverom i samim izgledom prenosivih uređaja. A mi se danas upoznajemo sa jednim prototipom pametnog telefona budućnosti kakav nije viđen čak ni u filmovima o James Bondu.
Na prvi pogled, signal je zapravo pametna narukvica, ali ono što je čini telefonom, to jest sredstvom za komunikaciju, nisu Bluetooth slušalice, već kaže prst korisnika. Naravno, u pitanju je prenosnik koji je Bluetooth konekcijom umrežen sa telefonom, ali komunikacija se obavlja zahvaljujući fingerprint senzoru koji prepoznaje dodir prsta i koji kroz isti, putem vibracija, prenosi zvučni signal. Tako, blagim pritiskom prsta na spoljašnji deo ušne školjke, savršeno čujete sagovornika s druge strane žice, a opet sve je potpuno wireless. Transmiter u vidu prsta ne samo da korisniku pruža jasan ljudski glas sagovornika, već i potpuno izoluje i eliminiše pozadinsku buku, i to zahvaljujući najnaprednijim tehnologijama primenjenim na mikrofonu koji se nalazi na samoj narukvici. Inače, signal narukvica može na krajnje jednostavan način postati i pametni sat. Telo Samsung ili Apple Watcha se jednostavno ubacuje u deo koji je tome namenjen, a narukvica postaje kaiš. Ljudsko telo koje služi kao prenosilac vibracija, signala i zvučnih talasa možda nije koncept koji je juče osmišljen, ali kako se radi o potpuno novom pristupu korišćenja najprodavanijeg sredstva za komunikaciju ikada, signal predstavlja pravo osveženje u moru inovacija koje traže svoje mesto pod sunce. Neverovatno šta ćemo sve moći da uradimo sa prstom. Ja vas podsjećam da nam svoje predloge i primedbe možete slati na našu email adresu takostojestvari@rts.rs. Ako nas komentarišete na Twitteru, koristite hashtag takostojestvari. Toliko u prvom satu, a evo šta ćemo gledati u drugom. Kako će Opovo obeležiti svoje dane? Zašto je za đake korisno da treniraju rvanje? Najavljamo Evropsko prvenstvo za školsku decu. U protezanju vam dajemo savet kako da od restlova napravite letnju haljinu. U fokus grupi pričamo o sindikalnom udruživanju penzionera, zašto je to važno. Mi sada idemo zaista napolje u Opovo. Tamo u petak počinju dani opštine koji će trajati 4 dana. Šta će sve u Opovu moći da se vidi? A čime sve imaju da se pohvale, osim po filmskom selu Barandi, reći će nam Goran Jovičić i njegov gost. Gorane. Zorane, prvo da kažem da mi se sviđa ta vaša ideja o terasi, a u Panču, u Opovu od petka do ponedeljka bit će obeleženi dani opštine. Biće organizovane brojne manifestacije, nagrađeni laureati, pojedinci i razne organizacije. Naš gost danas u Panču je predsednik opštine Opovo Zoran Tasić. Počinjete u petak sa svečanom akademijom. Imaćete čime da se pohvalite. Tako je, po prvi put se uvrštena je u program Svečana akademija. Mi ćemo na akademiji pokušati da u 15 minuta predstavimo šta smo to sve uradili u prethodnoj godini, da položimo izveštaj građanima za naš rad u prethodnoj godini, a nakon akademije dodelit ćemo tri nagrade iz oblasti kulture, iz oblasti sporta, iz oblasti društvenog života, tako da očekujem da će svi građani opštine Opovo imati priliku da pogledaju šta smo mi tu uradili u prethodnom periodu. Za subotu je predviđen već tradicionalni kup tolerancije za osobe sa invaliditetom. Tako je, znači u 10 sati nastavljamo dalje sa manifestacijom, počinjemo sa kupom tolerancije koji će trajati do 1 sat, znači taj da kažemo takmičarski deo. Nakon toga ćemo uz jedan svečani ručak pokušati da se zahvalimo ljudima i naravno nagraditi pojedince koji će osvojiti nagrade na tom kupu tolerancije, a već u 13 časova, odnosno već u 15 časova, odnosno 17, počinjemo sa svečanim defileom tradicionalnog našeg manifestacije koja se zove Đurđevak, to je smotra folklora, gde ćemo u 17 časova od svečanog trga, znači u opštini Opovo samog centra, obići kompletan krug kroz naseljeno mesto Opovo, predstaviti 9 kulturnih umetničkih društava od Bosile i Grada pa sve gore do severa Vojvodine, pokušati da na jedan vrlo kvalitetan način promovišemo tradicionalne vrednosti ne samo naseljenog mesta Opova, nego i same Vojvodine, i uveče, znači subotu, završavamo svečanim koncertom od 19 časova u Domu kulture.
Za Barandu su već svi čuli, ovo filmsko selo, da li ćete posetiti i da li će tamo biti nešto organizovano, tamo se i snima sada nova serija? Dakle, nastavljamo manifestaciju u nedelju 10 časova biće zatvoren trg u Barandi, počinje tradicionalna 11. gulašijada u organizaciji lokalnog udruženja lovaca i lokalnog lovačkog društva Šnjep iz Barande, biće takmičenje u kuvanju gulaša, mislim da ćemo imati između 30 i 35 ekipa, uz bogat kulturno-umetnički program, folklor, gostovanje određenih tamburaških orkestara, a svi posetioci koji budu bi imali prilike, odnosno koji budu želeli da dođu na gulašijadu, imaće prilike da posete najveći filmski studio u Srbiji, mogu da kažem i na Balkanu, to je Baranda Film Studio, gde se trenutno snima serijal Senke na Balkanu. Mnogo uložite u kulturu, potvrda tome je ove nedelje i potpisan ugovor i sporazum sa Ateljeom 212. Šta će to značiti za opštinu Opovo? Za opštinu Opovo će to značiti. Ugovor koji smo potpisali sa Ateljeom 212 biće već realizovan 5. juna, kada planiramo da bude prikazana prva predstava, Savršena Florence, organizacija Ateljeja 212. Koristimo u priliku da pozovem sve stanovnike opštine Opovo, naravno i Pančeva i celog Južnog Banata, čak i Beograda, da dođu i da budu naši gosti. Dakle, od petka do ponedeljka svi su dobrodošli u Opovo i u susednu Barandu, ali i u Sakule i ostala sela, jer imaće toga mnogo da se vidi. Zorane? Gorane, hvala ti. Goran Jovičić je bio ovo iz Pančeva, ali nas je zvao da dođemo u Opovo. Idemo na drugu temu koja takođe nas vodi širom Srbije. To je da ako ne znaš šta ćeš sa smećem, najbolje da ga baciš u reku ili neku drugu vodu koja teče, pa nek tvoja briga postane tuđa briga. Zapravo svačija briga, tako bih mogao da definišem poguban odnos koji imamo prema našim rekama i potocima. To je tema ovo nedeljne emisije Životna sredina i zdravlje koju nam predstavlja Aleksandra Božović, koja je autorka emisije. Aleksandra, da li Srbija zaista ima i dalje mnogo vode, da li je bogata vodom kao što sam recimo ja učio kad sam išao u školu? Pa mislim da, pošto stalno opada naravno nivo, da kažem, voda i podzemnih, a smanjuje se i izdašnost tih površinskih voda, preti nam naravno opasnost da se sve to svede na daleko manje rezerve. A drugo, naša nebriga prema tome. Ja sam skoro, recimo, bila među onim reni bunarima koji se nalaze na Novobeogradskoj strani. Tamo su izgrađene razne kuće, vikendice, šta li su već, možda ljudi stalno i tu žive. I to je jedan atak apsolutno na te reni bunare, čija izdašnost se dramatično smanjuje. I ako tako nastavimo da se ponašamo, mi stvarno jednog dana možda nećemo moći da imamo vodu sa česme. A što je danas velika privilegija da jedan veliki grad ima mogućnost da jednostavno u kući odvrne česmu i pije tu vodu. Dakle, a nalazimo se na dve reke sa puno vode koje tu protiče. Čak i smatra se da je ovo kvalitetno vodoizvorište koje Beograd ima, jedno od vrlo kvalitetnih izvorišta. Šta to znači, šta treba da se radi da bi se to sprečilo, da se to ne bi dogodilo? Da ostanemo žedni pored, recimo u Beogradu, pored vode, a koliko razumem, može da se desi da po Srbiji presahnu razni izvori. Jeste. To je nešto na što mi možda čak jednim delom ne možemo da utičemo, ali velikim delom možemo i da utičemo. Pre svega je potrebno jedno integralno upravljanje vodnim resursima. Znači i vodoizvorištima, dakle da imamo dovoljno na kraju krajeva vode za piće, a isto tako i da smanjimo zagađenja voda, da ne bacamo i da gradimo naravno uređaje za prečišćavanje otpadnih vode, jer se sada te otpadne vode uglavnom bacaju neprečišćene u reku. Dakle, ono što neka proizvodnja napravi praktično svoje otpadnu vodu, pusti u reku, onako, a onda je neko čisti da bi je pio. Jeste, ali s druge strane i građani sami se neodgovorno ponašaju prema tome i mi moramo mnogo toga da uradimo u stvari na promeni svesti i uopšte ponašanja na kraju krajeva ljudi. Kad ste krenuli da radite ovu emisiju, šta ste sve obišli po Srbiji u potrazi za zagađivačima? Obišla sam, eto, nešto i po Beogradu sam obilazila i jedno selo. To su ovi reni bunari. Jeste reni bunari, ali mislim i jedno selo pored Beograda. Takođe sam išla u Vranje, Surdulicu, Vlasinu, Zaječar, Veliki Bački kanal u Vrbasu, tako da, mislim,
moja ideja je nekako bila, to su neke slučajne, da kažem, ono, odabir, ali moja ideja je bila jug, sever, istok, zapad. I gde je bilo, kako bih rekao, najzanimljivije, gde je bilo najgore? Pa, meni je bilo, recimo, zanimljivo to da Surdulica ima uređaj za prečišćavanje otpadnih voda. On je izgrađen, znači, još tamo negde 70-ih godina, onda je rađena rekonstrukcija 90-ih i to postrojenje radi. S tim što, naravno, tehnologija jeste zastarela, ne mogu da postignu sad onaj kvalitet koji može da postigne jedno savremeno postrojenje, ali eto, to ipak funkcioniš. Vranje, recimo, nema uopšte postrojenja. E sad ima jedan čudan slučaj, mada ja još nisam bila u Užicu, a to je da su Užičani, odnosno meštani nekih sela, odbili da se kod njih gradi postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. I šta se sada desilo? Užice je ostalo bez novca koji je bio odvojen i koji je dobijen iz fondova Evropske unije. I taj novac je preusmeren na Vranje koje je pokazalo veliku i volju i želju da problem u stvari reši. To znači da su različite rešenosti u različitim delovima Srbije. Toga ima u emisiji? Pa ima, ali da vam kažem, pre svega 95% i podaci su između 92% i 95% otpadnih voda se ne prečišćava. Znači, ali ima nekih dobrih primjera odnosa prema vodi u Srbiji? Pa, ne znam da vam kažem. Dobri su vam primjeri uvek tamo gde nema urbanih i naseljenih mesta i gde je jednostavno voda još uvek čista. To je planinski potok. Planinski potok, mada i tu uvek može da dođe do nekog zagađenja, ali ima nesavesnih, naravno, pojedinaca. Kada gledamo emisiju i šta, da damo još neku zanimljivost, samo da najavimo šta će ljudi da vidi. Pa emisija će biti u subotu, znači u 15 sati na drugom programu. Ja bih iskoristila priliku da kažem da, recimo, postoji jedan neobičan, da kažem, odnos, odnosno to možda sve i oslikava, koliko se deponija nalazi na obalama reka. Pa čak i pored, evo, pročitat ću baš, znači imamo, ovo su zvanični podaci Republičkog zavoda za statistiku. 14 nesanitarnih deponija je na samoj obali vodotoka, a neke su na manje od 50 metara od reke ili jezera. 3 nesanitarne deponije su na manje od 100 metara od zaštićenih prirodnih dobara i spomenika kulture, a 8 ih je na udaljenosti manjoj od 1000 metara. Znači, to samo pokazuje kako se čak, evo, 11 smetlišta je na udaljenosti manje od 500 metara od izvorišta vodosnabdevanja. To samo pokazuje kakav mi u stvari odnos imamo prema vodama i zaista one su pretvorene u kolektore otpadnih voda. Dakle, da ponovim još jedan put, subota u 15 časova na RTS2 emisija, samo tačno da kažem, životna sredina i zdravlje serijal, koja će za temu imati... A epizoda, da kažem, odnosno konkretna emisija je reke, kolektori otpadnih voda. Hvala, Aleksandri, da pogledamo za kraj insert iz emisije koja ide u subotu. Ste videli kako izgledaju nezagađeni vodotoci u Srbiji. Obično blizu vodoizvorišta i daleko od naseljenih mesta. Konkretno, videli ste Crni Timok koji izvire na obodu Kučevskih planina u selu Krivi Vir. A evo kako ta ista reka izgleda kada se u nju ulije kanalizacija u Zaječaru. Voda je proglašena deficitarnim resursom 21. veka. Ono što nam je priroda darovala u Srbiji, a to su vodni resursi, mi koristimo kao kolektore otpadnih voda. Po tretmanu otpadnih voda za razvijenim svetom kasnimo oko pola veka.
Znamo da se u Srbiji otpadne vode skoro ne prečišćavaju, da se 95% otpadnih voda ispušta direktno u vodotoke. Tako posredstvom kanalizacione mreže u reke dospevaju otpadne vode koje, pored atmosferskih padavina koje se slivaju ulicama, sadrže i vode iz domaćinstava, razne hemikalije koje se upotrebljavaju u kućnim uslovima, otpadnu vodu iz preduzeća i ustanova. Industrijska postrojenja i sama ispuštaju otpadne vode u reke, a čine to i farme i drugi poljoprivredni objekti. Nije retkost ni da se septičke jame prazne tako što njihov sadržaj završi u nekom od površinskih vodotoka. A i dok se ne prazne, septičke jame koje su u našim uslovima često vodopropusne zagađuju podzemne vode. U razne vodene površine poput bara i jaruga baca se čvrst otpad koji zagađuje vodu i životnu sredinu u celini. Vojni stručnjaci kažu da su strateška prednost svake zemlje jaka avijacija i dobre specijalne jedinice. Ekipa emisije Dozvolite snimala je prilog o obuci u borbenom traganju i spasavanju koji objedinjuje delovanje ova dva roda vojske. Pogledajmo. Mnoge armije, među kojima je i naša Vojska Srbije, imaju specijalne jedinice za borbeno traganje i spasavanje. Takve akcije neposredno izvode transportni helikopteri sa svojim posadama i specijalizovani timovi 63. padobranskog bataljona. Posade transportnih helikoptera deo su službe traganja i spasavanja za civilne potrebe u skladu sa propisima Direktorata za civilno vazduhoplovstvo, kao i za vojne potrebe. Imamo takođe i zadatak, ukoliko dođe do udesa vojnog vazduhoplova, da isto tako pružimo pomoć. Dakle, danas smo prikazali saradnju između nas i 63. padobranskog bataljona u spasavanju pilota koji je napustio vazduhoplov u borbenim uslovima. Mi smo snimali obuku pripadnika Vojske Srbije za borbeno traganje i spasavanje na aerodromu Nišu. Akcija kreće u dežurnoj sobi 119. mešovite helikopterske eskadrile, koja prima zadatak, odnosno informaciju da je pilot aviona Vojske Srbije zbog kvara morao da napusti vazduhoplov i nalazi se na opasnoj teritoriji. Posada ulazi uvek spremni dežurni helikopter, a priključuje im se i tim 63. padobranskog bataljona. Jedan od zadataka padobranske čete STS jeste upravo i borbeno traganje i spasavanje, gde radimo u vezi sa 119. mešovitom helikopterskom eskadrilom i zajedno sa njima ostvarimo te zadatke. Uloga naših čete i timova u našoj četi je da prilikom izvršenja zadataka borbeno traganje i spasavanja mi rukovodimo operacijom, znači iz spašavanja, pronalaženja i spašavanja tog pilota, znači na zemlji. Po uočavanju pilota na zemlji, posada nalazi pogodno mesto za sletanje i iz helikoptera iskače tim specijalaca koji prvo zauzima kružnu odbranu kako bi se akcija spasavanja zaštitila od potencijalnog napada neprijatelja. Ka oborenom pilotu kreću komandir tima i bolničar. Ulogu pilota dobio je pripadnik 63. padobranskog bataljona koji je nosio jaknu Spitfire-ku sa dva lica, maslinasto-zelenim i narandžastim. Naša priča ide dalje. U padobranski hangar, gde počinje priprema za specijalni padobranski desant sa visine od 2000 metara. Uslovi za let su bili odlični, osim malo vetra koji ne predstavlja neki problem, a bio je granični kako za nas, tako i za padobrance koji su izvršavali skok. Specijalni desant koji smo snimali na obuci u Nišu koristi se u različitim borbenim situacijama, pa i prilikom borbenog traganja i spasavanja. Padobranci ne spasavaju samo pilote, već i svoje pripadnike koji su, na primjer, na izviđanju duboko iza neprijateljskih linija. Kada helikopter ne može da sleti, dolaze padobranci i onda se kopnenim putem skriveno izvlače na prijateljsku teritoriju.
videli smo jedan deo od naših zadataka, znači vežbanja, da jedan od tih zadataka je bio znači, specijalni desant koji izveli pripadnici znači, tima STS, to je službe traganja i spasavanja. To je bio jedan specijalni desant znači, sa padobranima tipa Krilo. Ovde je tačno bilo reči o padobranu MC4, znači američke proizvodnje. Helikopterska eskadrila iz Niša i 63. padobranski bataljon sarađuju već decenijama, od kada dele istu kasarnu u najvećem gradu Južne Srbije. Oni kažu da su stalno zadejstvovani. Važno je reći da zajedno dobro rade svoj posao u skladu sa opremom koju poseduju, imaju znanje i volju da pomognu kada je potrebno. Vi ste bili specijalac, nije loše da umete da se rvete. A sutra u Beogradu počinje prvo evropsko prvenstvo u rvanju za decu školskog uzrasta. Gde se održava i zašto je takvo takmičenje potrebno? O tome razgovaram sa Aleksandrom Gaćanovićem iz Rvačkog saveza Srbije. Aleksandre, hvala što ste došli u Tako stoje stvari. Prvo me zanima zašto je rvanje dobar sport za decu? Nekako deca se stalo nešto rvu i to rade od jedan put, sad treba neko da im to dozvoli zaista. Dobar dan, želim da vam se zahvalim i da vas pozdravim što ste nas pozvali u vašu emisiju. Tako je. Od danas je već krenuo dolazak, negde oko 670-700 učesnika očekujemo. Po prvi put u istoriji ne srpskog nego svetskog rvanja, ta čast je pripala našoj zemlji, našem gradu, opštini. Za evropsko prvenstvo. Tako, evropsko prvenstvo. A to su deca od koliko godina? To su deca do 15 godina, 14-15 godina. I to su dečaci i devojčice, ne samo dečaci, nego i devojčice koji dolaze iz 26 zemalja. To su deca već, mogu slobodno da kažem, oformljeni sportisti. Rvanje, pitali ste me zašto je rvanje? Bazičan sport, osnovan sport koji su mnoge velike i snažne, moćne zemlje prihvatile u svoje školske ustanove od Amerike, Rusije, Kanade, Švedske i tako dalje, donosi jednu stabilnost, kako fizičku, tako i psihofizičku. Deca dobijaju takvu snagu, takvu izdržljivost. Rvanje nije samo borenje, bacanje tehnika, tu je i akrobatika i gimnastika i mnogo nekih segmenata gde to dete nakon tog sporta može da se bavi bilo kojim drugim sportom. Imamo neke primere. A može da nastavi rvanje? Naravno i da bude veliki šampion, svetski, olimpijski, evropski. Koliko godine je dobro da se počne? Mi treneri, odnosno treneri vole da kažu, to je negde od 7. i 8. godine, do 7. i 8. godine je igranje, deca trebaju da imaju neko detinjstvo. A onda već polako taj ulazak u salu i sa gimnastikom, akrobatikom, određenim vežbama, razgovorom sa tim detetom, da bi to dete zavoljalo sport, da bi to dete ušlo u sport i da bi u krajnjem slučaju postao dobar čovjek. Šta je sa roditeljima koji se boje, kažu ne volim tamo, se hvataju, rvu se, ovo ono, povredit će se? Ne znam koliko naši ljudi znaju, ali evo mi se trudimo, ljudi koji su u rvanju. Rvanje je naš najtrofejniji olimpijski sport. Nakon niza godina posta, tako da kažemo, evo došla je evropska, došla je svetska, došla je olimpijska medalja Davor Štefanek. Neposredno smo imali evropsko prvenstvo za senior u Novom Sadu, gde su sve pohvale na račun Rvačkog saveza Srbije i predsednika Željka Trajkovića od čitavog sveta. Tri medalje takođe. To nije tako kako se misli. Znači, da bi dete došlo do toga da izađe na strunjaču i da se bori kao i ovi momci specijalci, oni prolaze jednu čitavu fazu, kažem vam, gimnastike, akrobatike, razgovora, ojačavanja duha, tela. I onda je to mnogo manje povreda nego u fudbalu, nego u košarci, u rukometu i ostalim sportima. Znači, bezbedan je sport za dete koje sa 7, 8, 9 godina počinje da vežba. Dete uči da pada, dete uči da hoda, da trči po strunjači i sve ostalo. A šta ćemo sa agresivnošću i sa hiperaktivnošću koja je problem mnoge dece? Naravno, ja ću iz nekog ličnog iskustva, ja sam one generacije 90-ih kada se tako živjelo kako se živjelo, mi smo svi našli utehu i spas baš u borilačkom sportu i mogu slobodno da kažem da su momci koji se bave borilačkim sportom pre svega jedni mirotvorci. Pre svega momci koji znaju svoju snagu, svoju veličinu i njima nije, oni ne žele da se u društvu i u javnosti pokazuju na neki drugi način. Naša javnost i roditelji treba da shvate. Znači ako imaju, ako dete ima viška energije ili viška agresije, dobro je da u to urvanju potroši ili u bilo kom sportu. Ili u bilo kom sportu. Otkud to da se održava u Beogradu?
Pa, prvo, čast mi je da ispred Rvačkog saveza Srbije kao organizatora i Rvačkog kluba Pobednika kao suorganizatora najavim da 19., 20. i 21. u našoj zemlji, u našem gradu, na opštini Palula, u hali Aleksandar Nikolić, ili hali Pionir, hala Pionir, bivša, se održava po prvi put u istoriji svetskog rvanja Evropsko prvenstvo za školsku decu. Najveća zahvalnost je pripada Rvačkom savezu Srbije i predsedniku Željku Trajkoviću, njihovom iskustvu, odnosno gospodinu Nenadu Laloviću, predsedniku Svetske kuće rvanja, koji je video i spoznao u iskustvu i znanju našeg saveza sve ove godine organizacije velikih takmičenja na vrhunskom nivou iz čitavog sveta je zahvalnost. Tako da smo mi uz naš rad... Koji još pomogao, sami recite? Moramo da se zahvalimo Ministarstvu za sport gospodinu Vanju Udovičiću, Vanja Udovičić, gospodin predsednik opštine Aleksandar Jovičić, pa opštine Palilula. Moramo da se zahvalimo takođe i medijima i vama koji ovo sve i ostalim prijateljima, ljubiteljima i članovima rvanja. I samo da ih pozovemo još da dođu, znači petak, subota, nedelja, hala Pionir. Petak, subota, nedelja, evo mi smo svi u žurbi, već pristižu takmičari, očekujemo negde oko 700 takmičara iz 26 zemalja. Beograd će postati ovih dana svojevrstan turistički centar. I centar za mlade rvače. Aleksandre, hvala. Aleksandar Gaćanović iz Rvačkog saveza Srbije najavio nam je evropsko prvenstvo u rvanju za školsku decu. A mi nastavljamo sa pričom, nastavljamo sa mini kursom zapravo šivenja koji može da savlada većina vas. Protezanje tvrdi da od komada materijala i sa svega nekoliko štepova može da se napravi letnja haljina. Da vidimo kako. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Ina Jadranski, naša gošća u rubrici Protezanje, je modna kreatorka koja nas iz nedelje u nedelju uči kako da protegnemo naše vreme, kako da probudimo kreativnost, kako pre svega da protegnemo naš budžet i uštedimo novac. Ova kombinacija koju ja imam je nešto što nam je Ina pokazala prošli put, kako da od jedne ešarpe sa rupom na sredini napravite stotinu različitih kombinacija haljine. Ja sam malo žurila pa sam napravila ovo ovako. Jesi zadovoljna? Pa da. Čak može se desiti, bez obzira da imate 100 različitih kombinacija, da vam i te kombinacije dosade, pa je Ina smislila da napravite nešto novo od već postojećeg materijala. Ove materijale smo već koristili, to je dakle onaj stari materijal sa velikom rupom na sredini, asimetričnom. I šta si smislila sad? I smislila da prosečem, naravno. Kad vam nešto dosadi, malo sve to odsečite. Dobro. Zanimljivo je da nam za sve ove kombinacije haljina i bluza nije potrebno nikakvo predznanje iz oblasti šivenja. Ne treba nikakvo znanje za šivenje. Samo budite kreativni, u smislu uzmite i počnite da radite. Malo maltretirajte vaše domaće ljudi koji kod kuće vam, sestri, da, mame. A sigurno sam da svi imamo po kesama nekog silnog materijala koje ne koristimo, haljine koje ne nosimo, ešarpe koje ne nosimo, pa čak i da nemamo. Ovo uopšte ne košta mnogo da se samo kupi, ali da? Pa ima tih materijala jako zanimljivih kod vaših baka. Oni su u svoje vreme kupovali jako kvalitetne materijale i vi lijepo tam zavirite kod njih u neki ormarić. Špajs. I možete da napraviti, možete da pronađete vrlo zanimljive materijale. Pogotovo oni su bili mnogo kvalitetniji nego sada. To mogu da budu lijepe svile, lijepe štofove. I većina naših baka je zapravo sama to radila. Da, naravno. Uzmite, proštepajte na mašini, to vam oduzme samo nekoliko minuta. I sada mi ćemo imati ovako toliko. Evo, dobili smo i jednu bluzicu. Tako je. Vrlo lepo. A ovaj ostatak što vi imate, vi isto tako možete da njega složite i isto proštepajte. Jeste. I napravimo jednu fantastičnu letnju haljinicu. Tako je. Ili bluzicu. Ili bluzicu, ali dobijete novo nešto, je li tako? Da. Ovo ste bilo polukrugove, kao možda mu vam malo to smetalo. Ovdje istaknemo ovaj jedan lep ženstveni deo, a sakrijemo ono što većina žena voli da sakrije, a to je mali stomačić. Može i to, ali dobijete onako tu lepršavu, lijepu formu, što je sada isto jako moderna. Ne morate da nosite non-stop. Uz lepe baletakice, evo recimo ovako, ove su se sasvim slučajno uklopile
uz ovu haljinicu. Lepa, možete tu haljinu. Znači, sve stvar kako vi povučete materijal. Pogledajte sad ovako. Ja njega skroz uzimam od napred i stvaram formu drugačiju. Jel tako? Znači, koliko ja želim da utegnem, ja nju pakujem više. Da. I onda ovdje dobijem jednu tako, užu formu. To je jedna. Vi možete i ovakvu formu da dobijete. Pogledajte. Stvar kako vi složite materijal. To. Ovde, izvinite, ovako. Dobro. Većina nas, naravno, nema lutke, ali možemo da koristimo sestre, drugarice, mame, komšinice. Koristite vaše drugarice. Ovako. I onda nemate više, to je veliki kao šlep. Sve to sakrveno unutra. Jedan štep i eto. I gotovo. Jeste. Za 5 minuta imamo novu, novcatu, vrlo seksi haljinu. I se slažeš? Da, slažem se. Ovo je nešto što možete sami da napravite kod kuće za samo 5 minuta. Hvala ti puno. Pre svega što nekako pratiš ono što je glavni zadatak rubrike protezanje, a to je da pokušamo da im pokažemo kako i na koji način da protegnu i vreme i novac. I budu i lijepo druženje. I da se lepo druže. Zamislite kad skupi se dve, tri drugarice i kada oni počne jednu drugu da oblače, dobit ćete milijone ideja. Svako ima svoj stil. Evo, sjajna ideja da zaustave malo Facebook i naprave jedno kreativno druženje, da ponesu stare materijale i jedna na drugoj prave nove različite suknje i tako potpuno nove jedinstvene krenu u brak. I to će biti i lijepo druženje. Naravno. Vidimo se sutra. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Sutra se u Beogradu održava Skupština udruženja sindikata penzionera Srbije. Zbog čega je penzionerima neophodan ovaj vid udruživanja, pored Saveza penzionera i političkih stranaka koji ih okupljaju i koja pitanja rešava sindikat, to je tema naše fokus grupe. A u fokus grupi gosti su Milorad Vujasinović, Mića. Da. Možemo i tako, predsjednik udruženja sindikata penzionera Srbije i Marija Todorović, potpredsjednica sindikata. Hvala vam što ste došli ovde. I gospodine Vujasinoviću, zašto je penzionerima potreban sindikat? Zar sindikalno udruživanje nije nešto što je vezano samo za zaposlene? Evo, odmah da vam objasnim. Znači, tri osnovna pitanja koja se bavi sindikat penzionera, ali na ugledu na sve evropske sindikate koje imaju svoj sindikat penzionera. Znači, mi smo članice Evropske federacije sindikata penzionera i starijih lica. Znači, tu smo. Tri osnovna pitanja koja se mi kao sindikat penzionera s čime se bavimo jeste položaj penzionera u radnim organizacijama gdje su radili. Druga stvar, njihova pravna zaštita i treće, da se uključimo u rješavanje svih sistemskih pitanja koje se donose na nivou Republike. Ja ću navesti nekoliko primjera. Znači, mi imamo veliki broj penzionerskih organizacija u preduzeću gdje su dobili osnovne uslove za normalan rad. Navešću primjer Beogradski vodovod, JRB, Energoprojekt i tako dalje. Ali imamo i sindikate penzionera u radnim organizacijama koje su privatizovane gdje privatnici ne daju da uđu penzioneri više u preduzeću. Oni koji su ranije radili u toj... Koji su radili tamo, primjer brodogradilište Beograda na Novom Beogradu, koji je vlasnik Cepter tamo, oni nema šansi da uđu u to preduzeće, iako su stvarali, radili i tako dalje i tako dalje. Druga stvar. Ali zašto je bitno da dolaze tamo? Zašto vi smatrate da je važno da penzioneri posle penzionisanja odlazi u preduzeće u kojem je radio? Pa, smatramo iz jednog razloga da se ti ljudi koji su stvarali u tim preduzećima, da je potrebno da se okupljaju, da imaju svoje zahteve prema rukovodstvu, novome rukovodstvu koje je tamo bilo i da se udruže da bi mogli svoja pitanja postaviti organizaciji penzionera sindikata. To smo mi, znači kao organizacija. Zato sam i rekao, ovo prvo pitanje, drugo pitanje i treće pitanje, koje je najvažnije, da se uključimo u rješavanje svih sistemskih pitanja zašto to radimo. Mi smo kao organizacija sindikata penzionera osnovani 2013. godine. 2014. godine gradska vlast Beograda donijela je odluku da se cene gradskog prevoza za penzionere preko 65 godina povećaju 44 puta, ne procenta, nego 44. Jer sada penzioneri plaćaju 400 i nešto dinara penziju, oni su bili predložili da se plaća 18.000 godišnje. A u svetu, svakde u velikim gradovima, penzioneri i starija lica preko 65 godina imaju čak i besplatan prevoz i tako dalje. I to su pitanja koje vi
To je to koje mi rešavamo. Mi smo se izborili da se vrati to. Mi smo se izborili u gradskoj vlasti. Druga stvar, mi smo počeli negde 2014. godine kad je donet stalni zakon o smanjenju penzija jednom broju ljudi. Jednom delu, oko 700 penzionera, uskraćeno im je pravo da primaju penzije koje su imali. I isto tako penzionerima, onim do 25.000 koji su bili, i njima je uskraćeno da dva puta godišnje usklađuju penzije. Znači, i zato smo mi kao organizacija podijeli zahtev Ustavnom sudu da oceni ustavnost smanjenja tih penzija. Osim toga, čime se još bavi, koje još probleme neposrednih života penzionera? Iz oblasti zdravstva, iz oblasti obezbeđivanja lekova, sa onim što se susreću penzioneri u svakodnevnom životu i sa održavanjem standarda. Jer penzije su inače niske, a ovo smanjenje je to učinilo da budu još niže. I prosečna penzija je 23.000 dinara. Oko, 23.000. Jedan je naš kolega na mitingu rekao to je 800 dinara dnevno. Ne, on prvo plati račune, pa kad mu ostanu računi od računa, onda to razvlači za životni standard. A kako kad se udruže, kako mogu da sebi pomognu ili kako mogu to da promene? Prvo, mi smo se organizovali da nađemo način kako da se to pomogne. Da se nađe način. Negde se to nalazi preko tih povoljnije uslova snabdevanja. Negde se nalazi preko obezbeđivanja uslova da se obezbedi ishrana za članove porodice. Jer sada se radno vreme od 9 pa do 4, onda znači uglavnom bake obezbeđuju to što treba za decu, da se obezbedi ručak, večera i to. Ali to snabdevanje, to je najveći problem. Mi smo se organizovali da to se uradi preko raznih tih naših uslužnih službi i da se nađe gerontodomaćice, recimo, za one samačke staračke porodice, gde nema ko da dođe da snabdeva. Znači, to što smo organizovali, to je znači, u oblasti zdravstva, u oblasti socijale, u oblasti pomoći porodici ili starim ljudima. Ali u čemu se to, recimo, razlikuje od onoga što radi Savez penzionera? Gde, evo ćete vi prvo, pa ću... Da. Savez penzionera ima potpuno drugačiji pristup. I Savez penzionera je uglavnom sada podrška PUPS-u. A PUPS je politička partija. Dobro, i oni bi trebali da se bave interesima penzionera kao i vi. Nažalost, to se nije pokazalo tako. Dok je bio pokojni Jovan Krkobabić, on je imao tu ambiciju. Međutim, posle toga oni su ušli u koaliciju sa vladajućim partijama i onda rade onako kako se odluči. To je politička stvar. Šta tu sindikati mogu da urade? Mi smo se organizovali tako da reagujemo i kod poslanika i u Skupštini i naravno javno. To što je javno, to niko ne čuje. Evo, čujemo ovo sada. Sada, zahvaljujem. Da, ali još jedna stvar me zanima, samo kod samog organizovanja. Vi ste pomenuli organizovanje prema radnim organizacijama. Da li kod sindikata postoji, kad si penzioner, onda si penzioner, što se kaže generalno, ili postoji gransko organizovanje kao i kod drugih sindikata? Mi imamo jedino, vidite, znači mi smo Udruženje sindikata penzionera Srbije koje smo osnovani, rekao sam, 2013. godine. Drugi, mi imamo u svim gradovima Srbije, u većim gradovima, pošto smo mi kolektivni članovi Saveza samostalnih sindikata, koji nas je insistirao da se mi osnujemo kao takvi. Mi imamo punu podršku sindikata. Znači, u svim većim gradovima mi imamo naše organizacije koje se bave sa problemima o kojima sam ja sad ovdje govorio. A ovdje je najvažnije što je naša... Granske ili... Ne, granske. Znači, funkcionišete kao... Malo pre ste postavili pitanje, naši članovi mogu da budu svi građani, znači svi građani, svih penzioneri koji su i ono radnici koji su radili. Pomenuli ste stariji građani, to znači da mogu i oni koji nemaju ostvaren penzionerski staž. Znači, mi smo Udruženje sindikata penzionera i starijih građana, znači svih. Starijih lica, da. I šta je naša osnovna borba ovdje bila? Koleginica Marija je malo pre rekla. Jeste da je PUPS, Partija ujedinjenih penzionera Srbije i Savez penzionera, da su prodali penzionere vladi.
Kako drugojačije reći? Ali dobro, vi morate sad da ne bude da se to pretvori u napad na njih. Ne, ali vi morate, to je istinita. Vi takođe, da, ali vi morate takođe sa vladom da sarađujete ukoliko želite da, ili da pregovarate, da. Ako želite da ostvarite svoje ciljeve. Ne, nas vlada ne prizna. Prizna nas evropska, znači, zajednica penzionera čitava. Dolaze, znači, svi penzioneri koji su u udruženju Evropskoj federaciji sindikata. Priznaju nas sindikati koji su formirani u bivšim jugoslavenskim republikama. A PUPS je radi svojih ličnih interesa potrčao i podelio penzionere. Oni do 25.000 i preko 25.000. I PUPS i vlada je dobila milion i nešto glasača koji, šta njega briga, da li mu nije mu skinuo penziju, a iako je oštećeno. I zato se mi borimo. Je, isto tako, ima jedna druga stvar. Vlada je napravila, izmenila fond, penzijsko-invalidski fond, gde je napravila upravni odbor koji je nekad brojio 20%, koji ga su sačinjavali zaposleni, penzioneri, vlada i tako dalje, imali su većinu. Sada je vlada napravila upravni odbor gde ima 4 svoja člana i sve odluke, ukupno od 7, jedan daje penzioner, jednu daju penzioneri, jedan daju zaposleni i jedan poslodavci. Tako da ona kompletno rešava probleme bez obzira kako se mi borili i šta se borili. Da, ali Marija, vi imate iskustvo neko i političko. Nema bez saradnje sa vladom, nema ostvarivanja ciljeva ne penzionera, nego ničih. Dakle, kako mislite to da ostvarite ako ste ovako kritični prema vlasti? Mi ne bi bili kritični da su nas bar neki put saslušali ili prihvatili za sagovornika. Bar jedan puta za ove 4 godine. Ali možete da kažete da ste reprezentativni da bi vas prihvatili kao sagovornika? Mogli bi da kažemo. Prema broju članova i kolektivnih i individualnih, mogli bi to da kažemo. Međutim, oni nas smatraju kao neka vrsta opozicije. I oni nas uopšte nikada... Dobro, ali i nastupate, kada govorite ovo što govorite, nastupate kao neka vrsta opozicije. Nije baš da greše ako vas tako vidi. Pa, mi smo zbog toga, tako je ispalo, ali zbog toga što smo nezadovoljni... Ali sebe ne smatrate opoziciju ili smatrate? Ne, naprotiv. Naprotiv. Mi smo naravno u tom korpusu koji žele i hoće da urade sve da bude bolje. I da bude bolje za stare ljude. Penzioner, taj ko se hvali starošću, taj ne zna šta je starost. Do 70, ja lično, ja sam po struci... Nemojte da me plašite, molim vas. Pošto ne mogu na ovu drugu stranu. Ne, nazad ne možete. Preko 75 godina nastaju brojni problemi specifični za starost. Kaže se da svaki penzioner ima najmanje 3 dijagnoze. I to znači najmanje 3 puta treba da ide kod lekara. Treba da kupuje lekove. Lekovi su skupi. Ima istina i oni koji su jeftini, ali njih je malo. Znači, oni koji se pripisuju na recept još se doplaćuje. Jel možete li takve probleme da rešite? Odnosno, šta vam je potrebno, kakav dogovor sa vladom ili već kime da biste to rešili? Evo, vidite, mi smo razgovarali i sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje... Znači, ipak imate neku komunikaciju? Ne, razgovarali smo sa gospodinom Vulinom. I govorili, to je bilo pre skoro 3 godine. Mi smo razgovarali sa Savezom penzionera i PUPS-om, koji su učinili ovo što su učinili protiv penzionera. I nema nikakvog odgovora, niti nas zovu, niti tako da. Mi smo našu skupštinu sutra, koja se održava u 11 časova, pozvali i Ministarstvo za rad i zapošljavanje. Niko neće doći. Da će doći. Nemojte polako, možda će doći. Možda će doći. Mi smo, ne, ja nisam siguran da neće doći. Ako neće doći glavni, možda će doći neki sekretar i tako dalje. Da čuju šta mi želimo, šta smo radili, šta dalje hoćemo da radimo. Šta će biti glavne teme na skupštini? Kažite mi još to. Na Skupštini je sada nekoliko znači tačaka. Jedno je izveštaj o četvorogodišnjem radu, jer mi smo počeli, i uslovno da kažemo, ni iz čega. Mi... Kao i svaki sindikat, da? Ne. Sindikati, ovi veliki, imaju... Ne, govori kad se osnivaju, kad počinju da se... To je davno bilo. Da. To je davno bilo. Ali mi smo baš počeli ni iz čega. Jer do našeg osnivanja nije bilo sindikata penzionera. Mi smo se skupili, pokojni Milun Tadić, Žika Tešić i ja. Oni su mene ubeđivali, ja sam nekad bila i predsednik sindikata Jugoslavije, da ja... Znači nije ni iz čega nego sa značajnim iskustvom i znanjem. Tako je. Jedino smo to imali. Pošto moram da ubrzam, blizu smo kraja. Dakle, šta će biti još glavne teme? Izveštaj i program rada za naredni period. To će biti. A u okviru toga, pre svega, zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju. Ono što tišti najviše penzionere, znači smanjenje, čisto to da kažem. Samo mi recite još
ukoliko onaj ko je čuo sada i za sindikat i za skupštinu, ko može uopšte da dođe na skupštinu? Ne, mi imamo našu skupštinu, imamo delegate za skupštinu, ona broji negde oko 90 članova. Više su članovi, nema mesta u stavu. Znači, naši članovi doće iz inostranstva, naši koji nas podržavaju, znači iz Evropske unije penzionera, iz Hrvatske, iz Rusije, s kojima mi sarađujemo, i Francuske i tako dalje, znači sutra će biti naši gosti, mi ćemo utvrditi, isto tako razgovarat ćemo u banjama. 27 banja koje hoće država da privatizuje, koje nisu državne, nego su one fonda PIO, gdje smo mi ulagali u te banje i nemaju pravo, mi smo stopirali to sada, privatizaciju tih banja, nemaju pravo. Da ne otvaram tu temu, mada je veoma zanimljiva i o tome ćemo u nekoj narednoj situaciji pričati. Znači, samo da kažemo, sutra je Skupština udruženja Sindikata penzionera Srbije i hvala vam što ste nas obavestili o tome i što smo čuli i malo više o problemima penzionera. Hvala vama, hvala mnogo što se čuje i naš glas. Da. Jer problem je u tome što niko nije objavljivao. Mi smo imali jednu otvorenu skupštinu u velikoj sali doma sindikata. Mislim da smo imali priču o tome, ali dobro. Ali hvala za sada. A mi sada vreme za Pansion Evropa da vidimo ko je u gostima Beli Marković. Jeli, Viktorija, da mi nisi ti dirala ovaj moj sajt za pansion? Zašto bih to radila? Zato što si sumnjiva. Slušaj, treba da mi dođe neki nov gost, Andrus, Estonac. Rezervi su za danas, vidi koliko je sati, još ga nema. Pa stavio si da je pansion otvoren 24 sata, sam si kriv. Ma ne bi me ni čudilo, pravo ti kažem, i da dva dana kasnije, gle kakaj, ko neki klinac, kompjuter frik. Pa šta pričaš, ima isto godina kao i ti. Dobro, možda ima kokoće godina kad izgleda ko neko ono malo goluždravo pile. Vi kakav je srednjoškolac, neki gimnazijalac, žutać, ma kakav nije ni mrvica faca kao ja. Ovde piše da je on programer, što znači da se dečko vrlo ubija od posla. A šta ti radiš? Da li ti uopšte znaš išta o Estoniji? Slušaj, Viktorija, da li si znala da su Estonci napravili Skype? Ali, kako ti to znaš? Mala si ti, Viki. Treba ti još da učiš. A pogotovo to da je tvoj brat Mihajlo suvi genije. Opa, mio vuku, a Andrus in fabula. Evo! Kažu da je Estonija rekorder po broju start-upova po glavi stanovnika. Naš gost, Andrus, je došao da se sastane sa predstavnicima naše start-up zajednice zbog zajedničkog projekta. A ja znam da bez Estonaca moja omiljena mala sestra ne bi mogla uživo da priča sa svojim internet prijateljima. Ćao! Ajde, čao! Crveno, žuto, zeleno. Ako je gužva, dupli klik, aplikacija ne može. Daj, Mihajlo, smisli bolje nešto, sunce mu poljubim. Ne, nije, znam šta. Ovako šta? Naočare. Naočare, to uveličavanje. Aplikacija za uveličavanje. Dupli klik uveličava sve što tebi treba. Ne, ne može. A dobro, i to je glupo. Okej, idemo dalje. Ajde, seti se, Mihajlo, seti se bolje. Okej. Znači, 1, 2, 3, 4, 5. Šta to radiš? Pazi ovo. Naš prijatelj, novi gost, Andrus, radi aplikacije za mobilni telefon. Razumeš? Ja imam 100 takvih ideja. Treba samo da mu objasnim, prodam i zaradim milione. Hashtag Mihajlo genije. Kakve ideje? Ne pere, pazi. Recimo, ti si trener fudbalskog kluba. I to sve na mobilnom telefonu. Imaš igrače, transferi, ludilo i sve to, a? Mihajlo, to već postoji. A ti si zbog toga za malo ponavljao razred. Istina. Ali dobro, pa pazi ovo, šalješ slike, razumeš kome hoćeš, za džabe. Fotkaš ili napraviš neku sliku, šalješ dalje, pritom, imaš ispod, na primjer, evo ovako, da nešto nažvrljaš, napišeš šta te zanima ili da pitaš nešto i šibaš to dalje svima, a? A? I to postoji. Otkud ti znaš? Pa pokazala mi je Viki tu aplikaciju. Da, savršena stvar, evo.
Ova naša komšinica, samo mi šiba slike njeni mačaka. Seo čopor. A blokirat ću je, majke mi. Spaso je. Da li si realan? Michael, you wanted a business meeting, yes? Ah, Andrus, yes, yes, of course. I'm coming in a minute. Slušaj, nemoj neko da mi je ušao u sobu dok sam imao sastanak. Jeste čuli? E, sine, hoću i ja u taj biznis. Pazi, imam ideju jednu, ali vrednu. Pazi, da. Aplikacija za penzionere. Ma ludilo ima da pokidamo. Nemoj da me zezaš, kakve crne penzionere. Teda, molim te, nemoj da mi ovo zeznete. Promaja, dete moje, promaja. Have all, huh? It's good? That application kind of already exists, like GPS or... Impossible. E, tako. I mean, like how? Ajde, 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 it's my grandpa. Ja da ti kažem moju ideju. Pazi ovako, najvažnije je da neprijatelje držiš na oku. Na oku. Naš narod kaže, da, prijatelje držiš blizu sebe, a neprijatelje još bliže. A naš najveći nacionalni neprijatelj je promaja. Promaja! Deda, šta pričaš to promaja? Like, our enemy is... Otvori prozor, a ti otvori vrata. Otvori prozor! This is promaja. Promaja. Ona je odmukla. A ti? Ima da mi napraviš aplikaciju koja detektuje promaju. I čim se ona pojavi, moj telefon počne da pišti. Pi, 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 pi. Razumeš, posao veka. Ha? That's really interesting and original. Šta kaže? Mihajlo, he is here to learn about startup. Tako je. Mihajlo, do you know what startup means? Yes, of course. It's establishment, I think. You know, I'm now attending the establishment of a multinational company. Oh. Okay, Mickey, yes, but there is more to it. Startup means that we have a good idea, and we have to find an investor for it. Yeah, it's... We are now dealing with information technology, but startups are not only focused on this. Okay, but where do you find those investors? That is an important question. This is how it works. There are funds that you can reach with a good project and a good team. When funds evaluate that a project is worthy, they invest money. And in return, they become part owners. There are a lot of startups in Serbia. Okay. But also, there are other EU funds that provide substantial means. Uh-huh. Right? Okay. Okay. So... Oh. Pa ja moram da startupujem moj pansion. Deko? Deko? No, šta je? Šta je čak? Andrus ti je poslao mail i nešto na poklon. Ma kakav Andrus? Ma ona je Estonac. Kad je to bilo? Deko, bilo je pre manje mesec dana, vidi. Šta, šta, ajde, šta? Klikneš ovde. Aha. I onda ovde ovako. Da. Miki, sad! Ha? Šta sad? Šta? Ta-na-na-na! Znao sam, radi. Tako stoje stvari do podneva 17. maja 2017. Pozivamo vas da nam pišete. Adresa je takostojestvari@rts.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru, stavite hashtag takostojestvari. A ako želite da pogledate ponovo nešto iz emisije, idite na naš YouTube kanal RTS Tako stoje stvari. Sutra je sa vama Sanja. Sledi dnevnik. Prijatno.